ja sam ustupio kuću i plac za stanove. Međutim, stanovi do dan danas, 4 godine kasnije, treba je pred 4 godine da uruči ključe, međutim, do dan danas ništa nije bilo. Šta ste vi preduzimali? Da li ste kontaktirali izvođača radova? Pa, kontaktirao sam više puta. I? Sve odlaže danas za sutra i tako. Čujem da u nekim stanovima parket nije lakiran, da nema recimo tišljeraja, mnogo toga da nije po projektu. Ja ne znam, kod mene je sve u redu, a sa druge strane stanova je stvarno ne znam. A kad kažete sve u redu, da li imate vodu i struju? Osim toga, ostalo je sve u redu. Ali nemate upotrebnu dozvolu? I radijator nema. I radijator. Grejno tela nema. Nema radijatora. Nema grejno tela. Dobro, ali ono što je najvažnije u svemu tome, da, eto, praktično, vi ne možete da normalno ovde živite. Pa ne mogu, svako slučaju, bez struje, bez vodu, kako bi mogli. Mnogi od vas su ušli na svoju ruku. A jes? Ja sam ubio. Da li očekujete da ipak ovaj slučaj bude na sudu završen? Pa po svemu suditi, izgleda mora na sudu.